9 sati 17 minuta pratite jutarnji program televizije Valjevo. Najavio se na početku, a juče smo najavili da će gost jutarnjeg programa biti gospodin Goran Aleksić, generalni direktor Srbija Transporta i član upravnog odbora Unije poslodavaca Srbije. Dobar dan, Goran, i dobrodošli. Dobar dan. Iako se poznajemo ceo život, ja ne mogu da vam pričam na ti, znači ovog puta ćemo persirati, a kad izađemo, onda ćemo, budemo pili kafu, onda ćemo pričati na ti. Može, može, svakako da može. Evo, veliki su problemi u transportu, kao i svuda su, dakle, veliki problemi, ali neko mi se čini kako pratimo čitavu situaciju od pandemije, iz krize u krizu, ulazimo iz jedne, izlazimo, čini mi se sada već ulazimo u drugu krizu. Kakav je, koji su recimo neke osnovne tačke gde je transport zaista na neki način ugrožen? Da li je to personalno, da li je organizacijalno i u kom drugom smislu? Ja prvo da vas pozdravim, ne da mi reč da uzmem vazduha. Ja prvo da pozdravim i da čestitam 8. mart svim damama koji su poslodavci i da svima poželim uspešnu godinu koja je pred nama, posebno našim Valjevcima. Drugo, kada je transport u pitanju, ja ne bih posebno odvajao transport od privrede. Znači, mi imamo transport, u principu ne služi sam sebi. Transport služi korisnicima usluga. Kada imamo zahteve za transportnom uslugom, mi onda imamo i transport. Transport je sastavni deo strukture troškova proizvodnih sistema, te u tom smislu samo ukupno stanje u privredi oslikava i stanje u transportu. Međutim, kada je transport u pitanju, mi tu imamo i radi se na tome da se prevaziđu sistemski problemi, a sistemski problemi se odnose na prvo strukturu troškova, a s druge strane obrazovni sistem koji bi trebao da edukuje zaposlene u transportu. U svakom smislu, našem društvu, našoj privredi, našim građanima je od vitalnog interesa da imaju kvalitetan, sistemski uređen, jeftin i bezbedan javni prevoz putnika i javni prevoz robe. Šta imamo od toga što ste rekli? Ima li što da nemamo to od tih 5 stvari koje ste rekli? Što se tiče, kako se zove, privrede, realizacija zahteva za transportom je od izuzetne važnosti i za zalihe, i za cenu proizvoda, i za načine i opredeljenje distribucije, odnosno prodaje te robe i tako dalje. Šta imamo, šta nemamo? Mi imamo imali smo ozbiljan problem u vreme korone. Imali smo problem da ne mogu granice da se prelaze bez COVID sertifikata, imali smo problem da li je vakcinisan ili nije, pa smo uspeli na nivou Evrope da unapredimo prelaske granica, formirali smo zelene koridore, tu bi posebno istakao važnost Privredne komore Srbije koja je koordinirala sve te aktivnosti i u tom procesu je čak zbog nepostojanja putničkih vozila i drugih sistema i dobro organizovanih sistema tokova roba, čak su se i ubrzao se transport i tada se videlo kolika je važnost transporta posebno u kriznim situacijama. Sada imamo, mi, srpski prevoznici, imamo velikih problema kod prelaska granica. U principu 1/3 vremena rada vozači stoje i čekaju na granicama. I sada, pošto oni stoje i ne zarađuju, mislim, blokirani su procedurama koje nama nameću susedne države u principu, naše ministarstvo se zalaže i stalno je u pregovorima sa susednim državama da se te procedure unaprede. Sad je i prošireni su granični prelazi za nekoliko linija kada su posebno u Horgošu gde su najveća zadržavanja i tako dalje. Tu se jako gubi vreme i onda je i problem poslodavcima da isplate dovoljne zarade vozačima. Zaista naši poslodavci se maksimalno trude da podignu zarade svojim vozačima i maksimalno se iscrpljuju u tom smislu i tako da su pomoći koje je vlada opredelila u prethodnim godinama za vreme korone izuzetno bile značajne i uglavnom su se sve prelile za zarade vozačima. Gospodine Aleksiću, koliko je to zapravo pomoći stiglo od strane države kada je transport u pitanju?
To su zanimljiva sredstva. Jesu. Pa išlo je, sad da možda bi pogrešio, ali išlo je jedan mesec minimalna zarada, pa drugi mesec minimalna zarada, pa tri meseca po 60% minimalne zarade, pa je sektoru javnog prevoza putnika, koji je zaista imao najveće probleme u prošloj ovoj krizi, odnosno pandemiji, isplaćena pomoć 6 meseci, 600 eura po svakom autobusu, i tih 600 eura, to je neki 70.000, uglavnom su se prelile u zarade, odnosno preko 95% su isplaćene zarade kroz taj deo. Javni prevoz putnika, migracije građana su se značajno usporile, ljudi slabo se kreće, jeste. S druge strane, u jednom periodu i privreda je radila od kuće, đaci nisu išli u školu i tako dalje. I šta se onda dešava? Onda je došlo da su vozila bila skoro prazna i da su prevoznici neke polaske održavali sa velikim gubitcima, zato što ni tada nisu imali prihoda sa ono što su radili. Ta pomoć je, kažem, bila izuzetno važna. Posebno je važan bio kvalitet gradskog, prigradskog saobraćaja koji je održan. Valjevo je, evo, imalo sreću da Lasta ovde na jedan kvalitetan način organizuje taj prevoz, pa razgovarajući sa ovde prijateljima i kolegama, to se nije osetilo i urađeno je na vrlo visokom nivou. Bilo je gradova gde je bilo problema u organizaciji i realizaciji tog programa, jer poslodavci zaista nisu imali sredstava. I sada, pošto postoji nedostatak profesionalnih vozača, poslodavci maksimalno dižu svoje zarade, trudeći se da izaberu najbolje vozače koji trenutno postoje na tržištu, ali i tu se jako puno iscrpljuju i tu su ograničenja vrlo velika. Zarade vozača su značajno porasle, ali ni to nije dovoljno za neke zarade koje postoje u Nemačkoj ili o kojima se priča, recimo u Nemačkoj. Doćemo do vozača. Mene, kada ste pomenuli prevoz putnika, jako me zanima koliko je železnički saobraćaj uticao na smanjenje broja putnika u drumskom saobraćaju. Zašto vas to pitam? Pa evo primjer u Valjevu. Jasno mi je i vrlo dobro znam da mnogi odlaze vozom, ako treba da se ide za Beograd, za Beograd, zato što je udobnije, brže i jeftinije. Pa, znate kako, ja mislim da, dakle, da sada i nije toliko... Da, ok, ja razumijem se. Mislim da sada i nije toliko jeftinije. Drugo, uređenje železnice je jako važno za društvo i mislim da takav vid saobraćaja treba da ima svoju razvojnu, jer je to interes građana, pre svega. Drugo, sadašnja gradnja pruga pokazuje ponovo ono što sam pričao, da se ovoj, sa transportu nije vodilo računa 40 godina, jer se sad revitalizuju pruge i diže se taj sistem, i to je dobro za razvoj društva. Što se tiče autobuskog ili železničkog saobraćaja, kada je Valjevo u pitanju, ja sarađujem jako puno sa Srbija vozom i mogu reći da te cene karata nisu značajno jeftinije. To je prva stvar. Druga stvar je da prevoz železnicom i nije toliko popularan, pošto mi koordiniramo, naše udruženje koordinira aktivnosti kada, recimo, se pokvari voz, pa onda se utrčavaju naši prevoznici poput Laste i Lastre iz Lazarevca i prevoze putnike koji na tim linijama. To su po jedan autobus po jednom vozu, tako da nije taj broj toliko veliki. Da bi ugrozio prevoz putnika u prevoznici na drugi način imaju drugačije stanice, drugačiji komfor, drugačije prtljag regulisan na drugačiji način i tako dalje. Tako da mislim da je autobuski saobraćaj za sada, kada je Valjevo u pitanju, na vrlo visokom nivou. Eto, da se vratimo na temu koja meni zaista čini mi se vrlo zanimljiva, a pretpostavljam i ljudima koji nas gledaju. Evo, malo ću napraviti na malo duži uvod, nećete mi zameriti. Pre nekoliko dana, ali to nije samo bio prvi put, otišao sam, dakle, poslom sa mojim kolegom snimateljem, otišli smo kod jednog domaćina, pa smo pre toga bili kod drugog, kod trećeg, i bilo mi je prilično indikativno, dakle, to su ljudi koji imaju i zemlju i dobro rade tvoj posao i zarađuju. Pitao sam gde su im sinovi. Sva trojica, verovali ne, su otišli da voze
kamion. Jedan je tada otišao u Rusiju, mislim da su bile neke jabuke u pitanju, ne mogu da setim šta, drugi je ne znam gde, otišli ljudi iz sela da voze kamion. S druge strane, evo dva čoveka mogu da znam, jedan je vozio, ne znam za kog prevoznika, vozio je, znam da je često putovao kamionom, dakle vozio robu u Španiju i Španije, dakle taj deo Evrope. Evo, on je napustio taj posao i sada radi u Gorenju. Drugi je takođe vozio kamion i ne zna se gde sve nije vozio, i autobus takođe, po celoj Evropi. Evo ga, napustio je to, sada vozi gradski saobraćaj, odnosno gradsku liniju u vlasti. Šta se tu dešava? Gde su ti ljudi? Gde su ti ljudi? Jedni napuštaju svoja domaćinstva, odlaze, dakle, da voze kamione, drugi napuštaju taj posao i traže neki posao koji je, može biti manje plaćen, ali ne znam da li je lagodniji. Pa vidite, realno je da su zarade zaposlenih u profesionalnih vozača značajno porasle. Znači, šta to znači, otprilike? To znači da vozač u, recimo, međunarodnom transportu, to što kažete Španija i tako dalje, može da zarađuje od 1200 do 1500 eura neto zarade na mesečnom nivou. S druge strane, vozači autobusa imaju značajno manje zarade, tu je zarada negde oko 60.000, znači nisu, i to da mora da se radi za to i tako dalje. Realno je da je posao profesionalnog vozača jako težak, da zahteva odgovornost. Profesionalni vozač, kada je neko profesionalni vozač, on je profesionalni vozač 24 sata, a ne samo kada radi. On i u vreme kada ne radi mora da se ponaša odgovorno kako bi sledeći dan mogao da radi na pravi način. Znači, mora da se odmara, mora da ima sređen život da bi mogao da radi, mora da bude sklonjen od stresa, mora da ima velika znanja. Sada se rade stalne obuke sa vozačima i tako dalje. I opredeljenje ko će šta da radi, to je lična stvar čoveka. Ono što jeste činjenica jeste da nama nedostaje vozača. Pošto je težak posao, neko se opredeli za neki drugačiji posao, proba, krene. Ovo što sam pominjao za inostranstvo, tamo su pričaju o vrlo velikim zaradama. Ali tamo kada dođu iskusni vozači, koji imaju 10 godina staža, koji imaju 30 i nešto godina, oni mogu imati relativno malo bolju platu. Ali kada ode neko u Nemačku sam da radi, to su veći troškovi, veća šteta nego vajda, obzirom da su tamo, ajde da kažem, jednom nedeljno da ga uhvati sa kaznom, kazne su drastično veće nego u Srbiji, a s druge strane troškovi života, pa samo jedno paklo cigara je 8 evra za razliku od koliko je u Srbiji. Znači, skuplji je život. Može biti interesantno nekome da ode da radi van zemlje, ukoliko ode sa porodicom, pa i supruga radi, pa i on radi, pa imaju dom, pa imaju decu i tako dalje. Ali mislim da su to ređi slučajevi. Ali to su ređi slučajevi. Svi ovi izleti se brzo relativno vraćaju kada shvate koliko je i teško, koliko je jadan i tužan takva vrsta posla. Vi provodite u kamionu po mesec dana, vi ste zaista izolovani, imate socijalne probleme, imate, nedostaje vam porodica, nedostaje vam prijatelji, komunikacija, nedostaje vam život. Znači, ako se opredeli neko samo za rad, onda je to prihvatljivo, mislim, čovjek tako odluči. Naravno, to što neki odlaze iz sela, pa neki odlaze ovamo, pa to može se reći da bi trebalo da se poradi i radi se na tome, odnosno usvojene su određene strategije obrazovanja. Doći ćemo i do toga, molim vas. Jer nama nedostaju kvalitetni kadrovi, pa tako nam nedostaju kvalitetni kadrovi i kada su vozači u pitanju. Doći ćemo do toga, i to je svakako tema o kojoj hoću da razgovaramo. Koliko na evidenciji sada ima vozača, kamiona, dakle i autobusa, dakle u drumskom saobraćaju, sa licencama, je li tako, koliko nedostaje? Pa u Srbiji je 2019. godine uvedena stručna profesionalna kompetencija kojoj smo morali da se priklonimo da bismo mogli da obavljamo međunarodni prevoz i tereta i putnika, da bi naši vozači bili licencirani i sertifikovani. U tom trenutku je uspostavljeno stečeno pravo, svi oni koji su imali licencu, koji su imali vozačku dozvolu,
u trenutku kada je stupao na snagu taj propis, su dobili sertifikat o stručnoj profesionalnoj kompetenciji. Sada, trenutno, evo već 2 godine traje taj period primene stručne profesionalne kompetencije u Srbiji, ima 160.000 profesionalnih vozača u Srbiji, od kojih je nekih 14-15% sertifikovano kao profesionalni vozač da je završio srednju saobraćajnu školu. I šta se kod nas sad dešava? Zašto nemamo mi vozača? Negde 2009. su nam ukinuli vojsku, neko je smatrao da ne treba da imamo vojsku, pa je time i ukinuo i obuke za profesionalne vozače koji su bili u vojsci, kojih nije bilo malo. Bila je Bela crkva. Taj sam Kraljevo. Bila je Bela crkva, bilo je Kraljevo, tako je, i ja sam taj. I ja sam dobio C i E kategoriju sa 19 godina. Znači imao sam C kategoriju sa 19 godina. Sada su naša ograničenja zakonska takva da sada mlad čovek ne može da dobije C E kategoriju za sa 19 godina, nego sa 21 godinom. Sad ima moderni kamion. Tehnološki bolje napravljen, digitalizovan, u svakom smislu lakše za vožnju, a mora da čeka 21 godinu. Zašto je nama? Ja sam vozio Dajca Duplaka i Fapa 13-icu i vozio sam Tama 110 i 150 i vozio sam svašta, posle toga sam vozio Dajca i vozio sam ovde Fapa i u civilstvu malo i tako dalje, dok nisam krenuo na fakultet, ali u principu odgovornost čoveka nastaje određenim vaspitanjem i odnosom prema svom radu. I to je sada, a s druge strane, da, još jedna stvar je da kada hoćete da polažete za D kategoriju ili budete vozačkami autobusa, vi dolazite u situaciju da ne možete da polažete bez 24 godine. Do 24 godine mlad čovek koji sa 18 godina završi bilo koju srednju školu, sledećih 5-6 godina on se profiliše, ode da se bavi nekim drugim poslom kojih takođe opet nema dovoljno. Bude keramičar, bude vodoinstalater, ode na građevinu, ode da bude konobar, ode da radi negde u administraciji i tako dalje. I u celoj toj priči dolazimo u situaciju da nemamo profesionalne vozače. Ako ne budemo imali dovoljno profesionalne vozače, nećemo imati dovoljno ni usluge i onda će ceo sistem imati problem. Da li otprilike negde oko 4000 vozača fali ili nedostaje, ili 4000 ide godišnje prirodnim odlivom, je li tako, što u penziju, što na neki drugi način napušta ovaj posao? Ako sam dobro razumeo. Ovako je, nama u Srbiji trenutno fali negde oko 12000 vozača. 8000 vozača nedostaje u kamionskom prevozu i negde oko 4000 vozača u javnom prevozu putnika. Kada je odliv vozača, interesantno je da preko 51 godine imamo 37% vozača su preko 51 godine, a mlađih od 30 godina imamo 9%, što je drastična razlika. Ako imamo 160.000 vozača i ako kažemo da je radni vek 40 godina, to znači da 4.000 vozača izlaze godišnje u penziju, znači 4.000 je prirodan odliv, što podrazumeva da bi se održao ovaj broj koji je nedostajući, treba nam novih 4.000 vozača. Mi sada imamo 1.000 vozača koji izlazi iz 28 srednjih škola po celoj Srbiji i jednostavno nam svake godine raste broj nedostajućih vozača, što može biti jako veliki problem za društvo. Da, upravo vi član i kao član Unije poslodavaca Srbije, upravo ste angažovani na obrazovanju i tako dalje. Ali evo, kažete, nedostaju vozači, šta će on neka završi srednju školu, tehničku recimo, da se obavlja obuke, ne znam da se obavlja koji završava veće kategorije za autobuse, sigurno da, on sa 18 godina to završava. Treba da čeka još 3 godine, ne bi li došao nekog posla, umeđu vremenu može nešto drugo da se nađe. Vidite ovako, mi smo pokrenuli inicijative koje su usmerene u uređenju transportnog sistema i koje su u funkciji razvoja društva, znači pre svega korisnika usluga. Kada su snižavanje starosne granice sa kolegama iz MUP-a i iz Ministarstva prosvete, smo usaglasili inicijative i one bi trebale da budu sastavni deo novog zakona o bezbednosti saobraćaja, koji je
trebao da bude usvojen i jesen i na jesen, ali glavni problem zašto nije bio usvojen jeste nerazumevanje između ministarstva, između drugih ministarstva, između ostalog i ministarstva financija, o načinu finansiranja bezbednosti saobraćaja. Ali kada su starosne granice ili vozači u pitanju, to je usaglašeno i sa novim zakonom bi to trebalo da bude urađeno. U stvari, tu je samo problem što se tiče ovoga procenta koji lokalne samouprave treba direktno da ulažu u bezbednost saobraćaja. Smatra se da to treba bude centralizovano. Struka kaže da lokalni savet za saobraćaj treba da on direktno ima na raspolaganju da može da odlučuje i da direktno ulaže u Valjevo. To primetno značajno je uređene brzine sa kamerama, uređuju se na druge načine, izradi se strategije koje su u interesu unapređenja saobraćaja. Druga inicijativa koja je izuzetno važna, koja bi značila i za povećanje zarada i za obnavljanje voznog parka i za održivost transporta, jeste korekcija akcize na evrodizel gorivo. Znači, postoje razne priče o tome da li je akciza velika ili nije. Ona je vrlo relativna stvar. I to je politika koju država vodi da bi imala određena sredstva da investira, da sprovodi svoju strategiju. I to kada se tiče na građane ili ličnu potrošnju, to je odluka države i mi se u to uopšte ne mešamo. Ono što smatramo da je važno jeste da javni, da prevoznici koji imaju licencu i koji obavljaju javni transport, tereta i putnika, koji ispunjavaju sve uslove koji su zakonom nametnuti, koji imaju profesionalne vozače, koji su u funkciji ovog društva, treba da imaju nivo akcize koji je propisan u Evropskoj uniji. Da bismo mi bili konkurentni i sa drugim prevoznicima, ali i da bi naši proizvodi, odnosno naši korisnici usluga, imali niže troškove i time konkurentnije proizvode kod izvoza ili kod distribucije u objekte. Kad vi pogledate, mi smo svi u školi učili, znate, ono od njive do trpeze, pa onda neko žanje, pa onda transport. Pa radi ovo, pa transport. Pa onda u mlinu, pa transport. Pa onda stigla sirovine, pa transport. I kad se pogleda jedan proizvod od početka do kraja, onda se vidi da transport u tom proizvodu ne učestvuje samo da odveze hleb u prodavnicu, nego učestvuje nekoliko puta i onda njegov uticaj na finalne proizvode i na proizvodnju je od vrlo velikog značaja. Zato smatramo da transport, javni, ali javni, registrovani, licencirani prevoznici, treba da imaju malo povoljnije uslove, odnosno malo niže troškove, kako bi i oni sa nižim troškovima podstakli privredu i korisnike svojih usluga. Uzrokovana ratom Rusija-Ukrajina, evo divljaju cene goriva, ovde je rečeno da može ovo da se održava, da imamo dovoljno goriva za određeni vremenski period, koliko sam ja razumeo, do maja. Šta ako odu cene goriva vrtoglavo? Šta onda? Da će sada stane? Cene goriva su već otišle vrtoglavo. Cene gasa su otišle vrtoglavo. Mi imamo sada u Srbiji, imamo izuzetno nisku cenu gasa, odnosno cenu gasa koja je sporazumom garantovana do juna meseca, vidjet ćemo posle kako će sve izgledati i tako dalje. One cene gasa koje su sada u Evropi su jako veliki problem za proizvodnju i za održavanje proizvodnje u Evropi. S druge strane, kada su cene goriva u pitanju, one su prešle 230 dolara za barel, ljudi se ne sećaju da je ikada iko sanjao ili da je to ikada se desilo da su tolike bile cene u odnosu na sve ostalo. Mi sada imamo politiku blage kontrole cena naftnih proizvoda. Sve pumpe imaju dovoljno goriva, sve pumpe prodaju koliko god ide. Odložena plaćanja i dalje funkcionišu, komercijalni prevoznici i dalje sve normalno funkcioniše. Naše cene sada su čak i značajno povoljnije nego neke zemalja u okruženju koje nisu, pa se tamo sada prave drugi problemi i tako dalje. U celoj priči imamo jedan svetski problem. Ja mislim da prema svemu šta se dešava, posebno kad su energenti u pitanju, da će problemi
biti još veći. Izraženiji svakako. Da, mi direktno nismo u sve umešano, ali ćemo osjećati posledice u celom okruženju i u tom smislu je jako važno da poslodavci, da država, da sindikati zajedno koordiniraju i budu u stalno iznalaženju stalno najboljih rešenja u svemu tome. Privredna komora Srbije ima takođe važnu ulogu u svemu. Smatramo mi Uniji poslodavaca, obzirom da socioekonomski savet čine i predstavnici Unije poslodavaca i sindikata i članovi ministarstva, odnosno vlade, smatramo da je jako važno da na lokalnim nivou se formiraju socioekonomski saveti, da socioekonomski savet u Valjevu bi imao jako velikog uticaja, jer ti poslodavci koji su uspešni u Valjevu su uspešni zato što su proaktivni, zato što znaju nešto što neki drugi ne znaju. S druge strane, institucijama bi to bilo jako važno zato što bi institucije imale jako dobra rešenja i mogli da u kriznim situacijama prevazilaze određene probleme. Sindikatima bi bilo jako važno jer bi se razumelo da to što se radi posebno u kriznim situacijama je u interesu i radnika, jer su radnici jako važan resurs proizvodnje i razvoja grada i svih korisnika okolo. Tako da, ja se nadam da će u Valjevu uskoro biti formiran socioekonomski savet. Unija poslodavaca radi na formiranju socioekonomskih saveta i gde god su formirani socioekonomski saveti, oni su dali izuzetne rezultate i ti gradovi su, odmah su se osetili i po zaradama i po razvoju i po dobroj praksi. Da li je već bilo kakvih konekcija, kontakata u tom smeru kada je grad Valjevo u pitanju? Ja nisam direktno za to zadužen, iako sam Valjevac, ali je jako dobro sada što se u Valjevu pripremaju dve fabrike nove da se otvore. U Valjevu imamo već nekoliko pogona, poput Gorenja, poput Austroterma, koji imaju i dobre zarade i dobar odnos prema radnicima. Imamo jako puno i drugih, mislim, jednostavno kvalitet privrednih subjekata u Valjevu je izuzetno visokom nivou. Ja i moji neki prijatelji dolazimo u Valjevo da se snabdevamo u Europromu, iako imamo i Lidl u Beogradu i svašta nešto, Europrom ima i kvalitetniju ponudu i bolje cene, zaista. Koliko vam je gospodin Tadić zaista kad verovatno je to razlog zbog ponude i tražnje, zbog slabe kupovne moći u Valjevu i tako dalje, ali su sve te cene na neki način prilagođene i jako je dobra ponuda, i mislim da privreda ima jedan uzlaznu putanju kada je Valjevo. Dakle, informacije da će rat biti brzo završen, izrada da nekoliko dana da pokazuju se da nisu tačne, s obzirom na... A manj ja te da pitam šta bi... ne, ja mislim da će ovo dugo trajati i ako se rat brzo završi, mislim da će problemi ostati biti dugoročni i da u tom smislu mi moramo da donosimo dobre odluke. Dobro, da li ste upravo zbog toga, dano što se vašeg posla tiče i čitavog okruženja u kom se nalazite, da li ste zabrinuti? Šta će dalje biti, kuda dalje, kada je, dakle, mislim na transport pre svega upitan. Pa vidite, mi sad se trenutno na Koponiku je forum ekonomski. S druge strane, ima još nekoliko važnih sastanaka koji se tokom ove meseca dešavaju. Mi treba da imamo neke konsultacije u Poreskoj upravi i Ministarstvu financija da vidimo šta se i tamo dešava. U ponedeljak mi imamo sastanak prevoznika odbora direktora ili u Srbija transportu gde ćemo razmatrati teme. Ja radim i sarađujem s poslodavcima. Mi smo kao udruženje opredeljeni prema struci i zastupamo njihove interese na jedan krajnje odgovoran i posvećen način i u tom smislu vidjet ćemo kakva će rešenja dolaziti. Znamo da će fiskalizacija nova, nastupa digitalna fiskalizacija od 30. aprila. Odnosno od 1. maja počne se primjenjuje, tako je? Tako je. Uređenje poslovnog ambijenta, podizanje konkurentnosti, prevazilaženje određenih problema su na tome da sednemo zajedno, da se o svemu dogovorimo. Svakako da će transport i u prethodnom periodu, u prethodnoj krizi je vrlo imao važnu ulogu.
ulogu, siguran sam da će u narednom periodu imati izuzetno važnu ulogu i za to postoji razumevanje i u našem ministarstvu i u ministarstvu privrede i udruženja poslodavaca poput Unije poslodavaca Srbije i Privredne komore Srbije i naših udruženja transporta. Stalno radimo. Mene sad skoro neke zove i kaže, jao, frka, nema posla ovo. A ja kažem, nešto nema posla, stalo mu gore Rusija, pa kaže nešto da se pokrene na drugu stranu, da vidi kako da to prevaziđe. Ja kažem, ja nikad više posla nisam imao. Znači, zaista radimo sada u ovom periodu na analizi i na detaljnom sagledavanju svih okolnosti kako bi to predočili i poslodavcima i donosiocima odluka. Gospodine Aleksiću, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu i što ste se potrudili da dođete iz Beograda ovde da se jutro svidimo i da prenesete našim gledaocima sve informacije kojima vi raspolažete. Mislim i siguran sam da je bilo korisno. Ja sam Valjevac ovde, sad sam došao iz Beograda, obzirom da imam i neki sastanak, a sam sinoć imao, ali sam Valjevac, još uvek sam Valjevac i ostaću uvek Valjevac. Pa dobro, biće prilike da se vidimo van ovog studija, tako? Hvala, najlepše još jednom da svim damama čestitam 8. mart i vama sve najlepše. Takođe i vama. Idemo na reklame.